Jackie. Čekaj. Dobre, sad smo i pretjerali. On je sve odradio kao da, da ima 50.000 pređenih kilometara ispod sebe, iskusno, došao bez povreda, motor neznatno oštećenja, kiša samo što nije počela i nastavljamo dalje. Moramo da redra nego samo da li My brother, my Russian brother, не брини, я вызову. Nalazimo se na Uralu, prevoj Mijas, 1640 metara nadmorske visine. Levo od mene je Evropa, desno od mene je Azija. Znači ulazimo u azijski deo, sibirski deo i što kaže dan, od sada počinje onaj najteži deo avanture. Rastrzan sam između Evrope i Azije. Ribe iz Evropu kažu, Macko, dođi ovamo. Ribe iz Azije kažu, ne, dođi ovamo. A što ću ja da uradim? Ja idem u Ameriku. Ma ništa, izbacili me ovi s tim. Što? Kažu da sam prebrz i nerviram ih. Šta ću? To je, da je to bilo vanila varatac, to je kreć. Kreć. Ovo je za Ruse nostalgičare. Moguće da se kod nas pojavi sladoled sa SFRJ. Šta da imaš da snimaš? Nalim čoveka. Mislim. Na ovakvim putovanjima postoji osnovni plan. On predviđa maršrutu kretanja, ali njime se ne mogu predvidjeti sve vanredne okolnosti, kiše, padovi ili kvarovi. Zato je u Sutom svakoga dana na dnevnom redu jedno te isto pitanje. Gde prespavati? Posle prespavane noći, opet vožnja, rupe na putu, kamioni. Koliko ih se samo kreće putevima Rusije? Promiču naselja, ali oči su uprte u asfalt, ili ono što na njega liči, u štop svetla kamiona, tako da za razgledanje okoline nema previše vremena. Nagute.
prikolica nam je previše otežana, pa rezerve u hrani, vodi i gorivu moramo da rasteretimo, kako ne bi opet imali problem sa njom. Jer od Irkutska do Vladivostoka nas čeka baš, baš loš put. Ajmo dalje. Iz nekog nerazumljivog razloga deonice asfaltiranog puta odjednom se prekidaju i tu počinju radovi. Tamo gde ima radova na budućem putu ne postoji sadašnji put, pa se svi od reda, automobili, naši motori i kamioni, snalaze kako ko zna i ume. Naravno, svaki silazak sa asfalta u Sibiru znači samo jedno, ulazak u blato, a tamo ne pomaže savremena navigacija ni znanje. Prepušteni ste sebi i prizivate sreću jer se samo na taj način može ponovo izaći na čvrsto. U nekom trenutku više ne znate gde se nalazite. U stvari, nalazite se na nekom blatnjavom putu bez putokaza. I tada jedino pitanje za namjernike koji tuda prolaze gledajući vas u čudu glasi: gde je asfalt? Išim, kad budući stađirje. Da. Koliko je loš asfalt? Asfalt? Da, čas sa svarku. Ovo čas pojeti, ovo ne pojete, ovo zeti, ješi od pojete. Sajmo ovuda? Da. Na asfalt vidite, tam že asfalt. I prijamo pojeti kilometrov čez 10 budu tata. Da, a koliko loša droga, koliko kilometar? Do prvoj pošulka. Do asfalt? Koliko kilometar do asfalt? Do kilometra dva. Dva, tri. Spasiba. Spasiba, puno. Spasiba. Prošao čovjek, ekstra. Velike vlažnosti vazduha, ovde se vreme menja na svaki sat vremena, bukvalno. Dobro došli u Sibir. U sledećoj epizodi vidjet ćete kako su se naši bajkeri proveli u Sibiru, gde je sahranjen Dostojevski i kako je Edi zvunio novinarsku ekipu u Kemerovu.